Marko, ono što sam na početku razgovora rekao i Rašiću, kazat ću i tebi, samo jednu reč. Šteta je što večeras nismo dobili. Šteta je, prava je šteta, jer smo se borili maksimalno, da kažem, igrali dobro u nekim trenucima, igrali lošo u nekim trenucima, ali ovakve derbi utakmice su uvek takve, da kažem, i da mora da se i pada u nekom trenutku. Pali smo na kraju na zoni, međutim, posle smo počeli dobro da napadamo, imali na 72-72 kontranapad, nismo realizovali, na kraju dve trojke za produžetak, nismo ni to dali. Tako da ostaje žal za ove momke što plaču, imali smo zicer, imali smo Rašketov šut na kraju. Jad je zbog ovih momaka koji su stvarno svaki atom snage ostavili ovde u hali, imali veliku želju, ali danas fortuna nije bila na našoj strani. Šteta. Šteta, baš šteta.